Zbog pretnje da bi virus tiče gripa H5N8 uskoro mogao da stigne ovdje kod nas u Srbiji, Uprava za veterinu Ministarstva poljoprivrede proglasila je kompletan granični pojas Srbije sa Mađarskom ugroženim od ptičje gripa, dok su Severno-Bački i Zapadno-Bački okrug stavljeni pod nadzor. Istovremeno je na tim područjima zabranjena trgovina živinom i jajima, kao i održavanje sajmova i službi i takmičenja ptica. Koliko je opasan taj virus? Da li se on prenosi na ljude i kako da se zaštitimo od svega, to će nam reći ovoga jutra profesor dr. Miroslav Vlačić. On je šef katedre za zarazne bolesti Fakulteta veterinarske medicine. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, profesore, i dobrodošli. Jer moguće, dakle, blizu je tu Mađarska, gore sa severa, da se to nekako ravna Vojvodina, lepa, divna, nema prepreka nekih prirodnih, kao prvo, da se spusti ovdje kod nas. Kao prvo, dobro jutro. Pozdravljam vaše gledalce, naše. Ne možemo da kažemo da je Srbija izolovana kao epizootiološko područje. Mi kažemo da su to neka područja koja se karakterišu određenim elementima, klima, teren i tako dalje. Dakle, Mađarska i Srbija, naročito sever Srbije, eto, graničimo se sa tom zemljom, su isto epizootiološko područje. Tako da granice, barem za ovakve virusi i ovakve mikroorganizme, ne postoje. Nemamo mi neku, nismo mi izolovani kao region. Mi smo deo Juga Evrope, eto, Balkanskog poluostrava, i svakako da taj grip, virus gripa, influence, da li će proći ili ne, niko ne može da kaže. Otkud u Mađarskoj? Pa pazite, tačno se zna, to je krenulo pre malo manje od godinu dana. Sa istoka, sve grip, za Evropu, svi gripovi dođu sa istoka. Dakle, kao i prošli put, jel? Pa, uvijek je to tako. Kao i svaki put, jel? Uvijek je to tako bilo. Od 1918. kada se to počelo da proučava, mi to znamo. Nekako na istoku se kuvaju ti virusi i cirkulišu između svinja, ptice i ljudi. I onda povremeno pređe se ta barijera vrste. Međutim, mi smo na putu migratornih ptica. Mi, to mislite, ceo Balkan? Pa, ceo Balkan, Evropa, delovi Evrope. Migratorne ptice su najčešće te vodene ptice, guske, patke, labudovi između ostalih, i na svom putu one sleću na određene lokacije gdje svakako su ili neka jezera ili bare ili reke, i tu ostavljaju. Za razliku od ostalih virusa influence, ovaj virus ima sposobnost da se duže održi u prirodi, i za razliku od ostalih virusa gripova, izlučuje se najčešće fecesom. A šta znači duže? Pa duže. Koliko je to dugo? Danima, nedeljama. Tako da, pazite, jedna od karakteristika virusa gripa kod ljudi je da relativno se kraći vremenski period zadrži kao živ u spoljašnjoj sredini. Zato je važan taj kontakt između ljudi da bi se prenosio. Šta je to kraći vremenski period? To je jedan dan, 7 dana? Jedan dan, nekoliko dana. Pazite, ne može se u biologiji reći 5 minuta, 10 minuta, 2 dana. Da. Biologija nikad ne poznaje ono tačno od do. Međutim, nekako u tim nekim relativnim vremenskim jedinicama možemo da kažemo da taj virus koji izlazi iz ptica ima sposobnost dužeg preživljavanja. I još jedna karakteristika, znači da se izlučuje fecesom ptica. Sećate se vi, pre malo manje od 10 godine bio taj H5N1 virus ptiči. I onda smo zatvarali živinu u objekte. Pa to rešenje. Jes, pa jedno od rešenja, pazite, ne možete nikako sprečiti da ptice ne preleću preko Srbije ili našeg regiona. I nije to samo Mađarska, i Hrvatska je prijavila bolest, tako da mi pratimo situaciju u okruženju. Ali koje su to ptice, profesore, sada? Dakle, one koje zimuju su otišle već u tople krajeve, ali tako? Ne možete nikad da kažete. Najčešće su to vodene barske ptice. Ima ih mnogo vrsta, ali, kažem, poseban akcenat treba staviti na patke, guske, labudove. E sad, ne treba se plašiti tih ptica. A kako vi stavljate, dakle, kako se stavlja akcenat na te ptice? Šta se sad radi sa... A oni su najčešći prenosioci. Ne, a šta se sa njima radi? Ništa, ne možete vi divlju pticu staviti. Šta radite sa divljom pticom? Možete da ju ulovite. Preleću, pa kako, preleću preko naše teritorije. Pa dobro, što se radi u ovakvim situacijama? Dakle, imamo neku najavu opasnosti. U ovakvim situacijama Ministarstvo uprava za veterinu preduzima sve mere. Pazite, nema tu šta se radi. Sve je to propisano. Mi sa ovakvim vrstama bolesti imamo iskustva. I
preduzimaju se mere, blokira se granica. Ali, kažem ponovo, granica, ako je blokirate, svakako ćete sprečiti promet ljudi, životinja, promet namirnica animalnog porekla, jaja, mesa. Međutim, ne možemo sprečiti da se migratorne ptice ne kreću, naravno. Ne prelaze preko naše teritorije i vrlo često kontaminišu vodotokove. Ali možemo da sprečemo uvoz mesa koje jeste zaraženo, svakako, posebno naravno, i zemalja u kojima postoje te problemi. Juče alarmantan naslov u novinama, ne jedite meso koje je poreklom iz Mađarske. Kako mi to da znamo kad odemo u prodavnicu da pitamo mesara da li ovo pile iz Mađarske? Ili ovo jaje? Ova je veterinarska služba između ostalog radi i kontrolu namirnica. Šta znači ne jesti meso iz Mađarske? Pa da. Svako meso se kontroliše. Znači, a čekajte, imamo najavu da je zaraza, da su konstatovani slučajevi zaraze na farmama u Mađarskoj i Nemačkoj. Da. I ne samo tu. Gde još? Hrvatska, recimo. Hrvatska. Znate, ne može se to izdvojiti na farmama, znači farmama ptica, živine. Imamo slučajeve da je bilo epizotija, mi to zovemo. Procedura za suzbijanje i iskorenjivanje ovakve bolesti je da se živina ubija. Tačno se zna procedura. Jasno je to, ali koji su načini da se... Da li i vi tvrdite da ovaj virus ne može da se prenese? Do sad nije. Nijedan slučaj nije zabeležen. A to znači da neće ni biti... Vidite, mislim da li imamo vremena za neku vrstu... Za neku vrstu, nije to predavanje, nego upoznavanje sa nekim životnim činjenicama. Mi tačno znamo da virus, da ortomiksovirus imaju taj hemaglutinin i neuraminidaza. To je HIN. I po toj formuli mi njih razlikujemo. I daju se oni broje. Određene formule, znači broj, eto, H5N1, H5N8 i tako dalje, određene te tipovi tog virusa su karakteristični za ptice, svinje, ljude i konje. Nekada i psi mogu da obole. Taj virus posjeduje segmente u svojoj nukleinskoj, mislim, u svom genetskom materijalu. Nikada se ne zna kada će koji virus da uđe u određenu vrstu, eto ptice, dobro, i da izađe iz nje možda neki drugi. I to zovemo reasortiranje tih segmenata. Ali u suštini, narodski rečeno, mi ne možemo nikada, sećate se, bilo je tu pre 7-8 godina, nabavljena je vakcina, pa je bilo problema da li smo trebali da nabavimo vakcinu ili ne. Sećamo se i da li treba, dakle veliki smo svi problem, morali da se vakcinišemo. Veliki je problem postavljati takve pitanja. A šta da je taj virus se pokazao jako patogenim i virulentnim za čoveka? Onda bismo svi rekli, pa zašto nismo više vakcina uzeli? Dobro je da se reaguje. Dobro da se epidemiolozi kao ljudi i mi kao epizootiolozi u veterini, da se pripremimo. Mi malte ne sve znamo o ovom virusu, ali ne možemo predvideti koja će od ovih formula da se pojavi i u kojoj vrsti. Do sada se nije desilo da H5N8 inficira ljude. I to se prati. Tačno se na farmama živine, našto na dalekom istoku. Zašto je onda problem? Ajde nam objasnite. Zato što mislite da može u nekoj formi da se, prosto kako vi to kažete, da iz ptice izađe, da se pojavi neki drugi tip virusa. Dešavalo se. Dešavalo se, ali ovaj do sad nije. A šta se dešava, recimo, ako imamo slučaj zaraženih ptica na farmama, dakle, šta se dešava ukoliko mi pojedemo meso zaražene ptice? Čekajte, taj virus će svakako biti inaktivisan toplotom. Jel hoće? Da. Ja još nisam vidio da neko jede živo meso ptice. Dakle, ne postoji način. Međutim... A živa jaja? Svakako živa jaja mogu. Pa jedemo u tortama živo jaje. Ali, ajte da se mi vratimo na opet život. Ko je taj koji neće da prepozna od veterinara visoko patogenu influencu ptica? Pazite, to je bolest koja traje nekoliko dana, sve uginjava. Ali da li će prepoznati i vlasnik, posebno sitni vlasnici, manji, ljudi po domaćinstvima? Osnovna njihova deviza je ukusnije, ono pile i ona kokoška koja, dakle, trčkara po dvorištu od one koja je zatvorena. Ma neće ovde, toga nema ovde kod nas. Ljudi prate ovaj razgovor u domenu zanimljivosti. Naravno. I sa osnovnom tezom neće to da zadesi mene. Nije tako. Cela teritorija Srbije je pokrivena veterinarskom službom. Ja nisam došao da promovišem veterinarsku službu, ali mi svakako ulazimo u svaka dvorišta i nas, veterinare, vlasnici, pozivaju ako nešto počinje. Zato ovakve emisije i služe.
da upoznaju vlasnika sušite. Ako krene nešto da, sa simptomima... Nervni simptomi su vrlo česti. Krvarenja, nagla uginjavanja, u roku od nekoliko dana, 1, 2, 3 dana živina uginjava. Znate, nije to baš da vlasnik, da vlasnik ne zna da mu je recimo 20 kokošaka uginulo odjednom. Znate, to neće da, ovaj, da bude neprimećeno. A kažem, zato ovakve emisije i služe da se ljudi koji se ili u vidu velikih farmi ili eto male domaćinstva koje se bave uzgajanjem živine da znaju i shvate. Ja imam poljoprivredno gazdinstvo i ja znam u okolini ljudi jako vode računa o svojoj živini, o kravama. Ali uopšte ne sumnjam, ali je dovoljno jedan da ne vodi računa. A dakle, to može da se desi. Pazite, mnogo je bio opasniji onaj H5N1. Potencijalno je bio mnogo opasniji. Ovaj nije. Ovo je problem za živinarsku industriju. Dakle, nije problem da pojedete živo jaje? Pa nije problem. Nije. A svakako, što to pazite, pa nije? Nije da ili se mi pa razumemo, nije. Živo jaje od inficirane živine nećemo pojesti. Mislim, ne znam o čemu mi pričamo. Da li mi pričamo da, recimo, neka farma u nekom momentu koja farma nosilja, dobro, dobro, ako se inficirala, da li će u tim jajima biti virusa? To. Svakako će biti. Ali će ta infekcija biti prepoznata i pre nego što se stave ta jaja u promet, jeste... A mali proizvođač, neko obično domaćinstvo koje ima jato od recimo 20, 30 ili 50 ili samo 10 kokošaka, šta oni da rade? Da zatvore tu živinu, a nalaze se recimo gore upravo u tom delu Vojvodine gde je dosta kanala, gde su nacionalni parkovi, gde je dosta tih ptica divljih? Ako hoćete direktan odgovor, ne postoji mogućnost da se taj čovek inficira. Taj virus još nije prešao na ljude i neće. Kažem ponovo, određeni tipovi tog ortomiksovirusa, virusa ptica, su karakteristični za ptice. I ponavljam, mnogo je bio potencijalno opasniji H5N1. Dobro, da oni zatvore tu svoju živinu sada, bar na nekoliko dana, na neko vreme, jer to sigurnije ili... Naravno da treba da zatvore, ali to je sve uputstvo koje će veterinari da postane u lokalu. Dobro. Sve u svemu, dakle, na što bi trebalo da obratimo pažnju i šta je to što običan građanin koji čim čuje virus svinjskog gripa odmah se preplaši? Ali svinjskog. Dobro, da. Dakle, šta je to na što bi trebalo posebno da obratimo pažnju ili prosto treba budemo sigurni i mirni? Evo ovako, kupovati namirnice iz onih, mislim, u onim prodavnicama i radnjama gde postoji veterinarska kontrola. Poljoprivredna, veterinarska i tako dalje. Znači, ne možemo... Druga stvar. Šta uraditi sa gripom? Mislim, ljudi se vakcinišu protiv gripa, pa opet imamo grip. Da. Ja ne znam, treba reći građanima da mnogo je više grip odneo života nego svi ratovi do sada. U istoriji ljudske civilizacije grip je mnogo više odneo života nego... Naročito onaj 1918. godine. Ne treba paničiti, nismo ugroženi kao vrsta, kao ljudi. Neće niko da pojede, mislim, jaje poreklom od inficirane ptice. Da, evo čitam Deutsche Welle sada, oni pišu samo jedna rečenica, da je virus H5N8 sada je prešao sa divljih ptica na domaću živinu, na farmama, na severu Evrope. Pazite, ne možemo, i pingvin je ptica, i noj je ptica. Ne može se reći da sa tih vodenih divljih ptica neće preći na živinu domaću. Ptica, ptica. Divlja patka, domaća patka koja se uzgaja. Ali to su ipak drugačije vrste. Ptice imaju višu telesnu temperaturu od nas. Posebnost tih ptičih virusa, gripa, je daleko izraženija nego što recimo imamo svinjske gripove, pa ljudske, pa konjske. Nekada i pseće. Ptiči se izdvajaju. Da. Imamo samo za kraj još jedno pitanje. Ovo je vest od prošle nedelje gde su se svi onako opet uspaničili, a reč je o tome da Uprava carine Srbije saopštila da je dobila obaveštenje da je u Luku Bar u Crnoj Gori stigao tovar zamrznutog mesa iz 1988.
2022. godine i da su preduzete sve mere da ne stigne na tržište Srbije. Svim carinarnicama je naloženo da preduzmu mere pojačane kontrole robnog i putničkog prometa sa posebnim akcentom na granične prelaze prema Crnoj Gori, Makedoniji, Bosni i Hercegovini, kao i na administrativnim prelazima prema Kosovu. To se nalazi u saopštenju. Na graničnim prelazima prolazak tovara živog ili zamrznutog mesa i onako nije moguć ukoliko ga ne prati propisana isprava koju izdaje granična veterinarska inspekcija. To sve stoji u saopštenju. Dakle, i tu da budemo potpuno mirni. Pa ne vidim način da, recimo, smrznuto meso uđe u državu, a bez kontrole. A to je meso staro 34 godine. Kako se uopšte našlo tu? Mislim, kako... Ne možemo mi voditi brigu o drugim državama. Dobro, da, koliko može da se drži, recimo, piletina u zamrzivaču, govedina, ali tu postoje neka pravila? U toku zamrzavanja, znači na -18-21, postoje procesi koje ne možete da sprečite. Naravno je to kočuraka, kočurećeg mesa, ali to je više pitanje... Procesi propadanja, mislite? Jeste, ne možemo to da sprečimo. Međutim, koriste se takva mesa za prerađevine, za... Ja se sjećam kad je u Holandiji bila klasična kuga svinja, oni su sljedeće godine jako mnogo šunki davali kao pomoć državama u svetu koji imaju klasičnu kugu svinja. Znači, ne možete vi da date meso ako ta država nema taj virus. Da. A kako vojci? Svi se sjećamo da smo tamo jeli mesne narezke koji su bili stariji od nas. Piše lepo na kutiji. Ja sam rezervni starešina, vojni major. Ništa ukusnije od njega. Ne znam o čemu biste da pričate, kako u vojsci. Jeste jeli ono mesto narazke? Svakako svi smo jeli u vojsci. Jeste, i ne fali vam ništa. Kažem, ja sam rezervni starešina u vojsci. A ne, vi oficiri jedete bolju hranu. Mi običemo ničemo jeli te mesne narazke. Ne. Barom u ovoj brigadi. Dobro, ali šta smo rekli? Dakle, u zamrzivaču držimo meso koliko? Postoje tablice, ja nisam siguran da ću pravilno odgovoriti. Najkraće se ćuretina može da drži i to je nešto 2-3 meseca. Onda svinjetina, čini mi se, do 6 meseci, junetina, govedina do godinu dana. Ali to treba proveriti. Mislim, kad kupite bilo koji zamrzivač, vi vidite tamo ovo držite ovoliko, ono ovoliko. Enzimski procesi ne prestaju. Da, ali vidi se kada se odladi to meso, vidi se da ono koje je suviše dugo bilo u zamrzivaču je drugačije. Kada odledite, stavite vodu u frižider i odledite kroz 3 dana, bit će taloga. A kamo li meso? Da. Naravno, uvek je bolje kupiti sveže meso. Jasno, da. Ali... Profesor dr. Miroslav Valčić, on je šef katedre za zarazne bolesti Fakultete veterinarske medicine. Hvala profesor što ste bili gostom. Hvala vam mnogo na gostovanju. Proteklih dana u Beogradu...